Dobro večer, poštovani gledalci. Spremite se da u ovoj emisiji čujete životnu priču jednog mog kolege. Ako vidite da su kadrovi nešto nakrivo, znajte da je to iz razloga što je on nameštao kadrovi i onda seo da mi bude gost, a moj gost je Radivoj Paroški, kamerman i UEKO televizije i snimatelj. Dobro večer, Rade. Dobro večer. Jesi dobro namestio kamere, sve je okej? Mislim da je okej, samo da vidim. Mislim da je okej. Da, ravno, fino je. Lepo je. Dakle, Radivoj, osim što je kamerman na UEKO televiziji i snimatelj, a ona će nam reći kako je razlika između kamera i snimatelja, bavi se i nekim drugim stvarima što se tiče kamere, je li tako? Ali hajde da počnemo od toga, pošto si ti nekoliko godina bio konobar, ako se ne varam, je li tako? Šest godina konobar. Kako spoj, dakle, ugostiteljstvo i evo sada mediji? Pa, ja sam u principu završio ugostiteljstvo, mada nikad nisam planirao ozbiljno sa tim da se bavim. To je tako bilo izrezanje, nešto pa, ja mislim da je realno da je sa 15 godina kad čovek donosi te neke odluke, da je, odnosno nije čovek, nego mladić, jeli, da nije baš... Nemaš pojma šta ćeš da... Ne znaš ti šta ćeš u životu da radiš, ali eto, to je tako nekako namešteno, u tim godinama ti kao nešto treba da odlučiš. Izvini, ali dokaz toga, eto, ja sam u 15. godine teo da budem voditelj. Eto ti dokaz toga da čovjek nema pojma šta želi. Pa dobro, i? Da. Izvini. Ništa. I tako, ja ne znam, u tom momentu mi se to učinilo kao nešto ugostiteljstvo, tako nekako veselo, lepo. Ne znam, evo, baš pokušavam nekad da razmišljam o tome šta sam razmišljao u tom momentu kada sam doneo tu odluku, ali eto, tako je to bilo. I mada sam... U principu, paralelno sa tim sam se bavio muzikom. Aha, da. A ti si muzičar? Ne, nisam. Svirao sam i radio sam i ozvučenje, znači bio sam tonac. Da, bio si tu povezan neko. Da, radio sam svetla, recimo, za rasvetu. Sam bio zadužen u jednoj producentskoj kući, audio producentska kuća. Tako da, ugostiteljstvo je bilo nešto, eto, tako sticajem okolnosti, a bavio sam se uvek nekim drugim stvarima koje su bile... osnovne, jel? Dobro, i onda, otkud to da si postao kamerman? Ti si danas, ne zato što si moj prijatelj, nego to je, pa može se reći, čak i zvanično priznat ovako među tvojim kolegama, među svim ljudima koji se bave tim da si najbolji kamerman. Dakle, imaš taj šlif za to. Dakle, kad si ti to provalio da ti to znaš da radiš? A sad... Kako, ne znam, to je jednostavno slučajno se desilo. I uvek se vjerojatno najbolje stvari u životu dese slučajno. Mada pitanje da li je slučajno. Da, verujem da ništa nije slučajno i da je to jednostavno pronašlo da se taj put sam pojavio nekako u mom životu, da dođem do toga da postanem snimatelj. Radio sam isto, znači kad sam se doselio u Suboticu, malo sam bio konobar, jeli, neki godinu dana, ugostitelj. To je vjerojatno kad odeš u neku drugu sredinu, to je neko zanimanje. To je prvo. Da, to je prvo što počneš da radiš, dok se malo ne snađeš. Jasno. I onda sam počeo da radim kao tonac na radiju, pošto sam prethodno radio kao tonac, jeli, u toj producentskoj kući. I počeo sam da radim kao tonac na UEKO radiju. I tehničar. Dobro. I onda se ukazala potreba za snimateljima. I onda je tu tako se nekako to... Da li bi, hajde. I imao sam tu sreću. Mislim da je naj opet ta slučajnost, jel? Dobro. Da na samom početku se pojavila ta... To je bio neki projekat ili ja ne znam tačno šta je to bilo. Uglavnom, cela ta jedna generacija tadašnja snimatelja, montažera, voditelja, je prošla tu BBC-evu edukaciju, što je meni u stvari, što je svima nama onako... Mnogo pomoglo. Mnogo pomoglo. Imao sam sreću da odmah na početku to prođem. Da, nisi naučio loše stvari pa da su te onda ispravili. Da, nego ti prvi utisci... Iz ničega. Iz ničega odmah uletiš recimo na to da ti direktor fotografije, tadašnji direktor, mislim da je i sadašnji direktor fotografije B92 je nama predavao, on je magistar čovek kamere, tako da... Reci mi samo, malo pre sam običao gledalicima, da ćeš reći koja je razlika između snimatelja i kamermana. Pa, snimatelj je na terenu, znači kad radiš na terenu ti snimaš, jeli? A kamerman ne snima u studiju, nego je za kamerom. Tako da, eto, to je kad radiš u studiju, onda si kamerman, kad si na terenu, onda si snimatelj. Da, mada često u mojem emisiji kamerman nije ni za kamerom, nego da popije kafu. Kako se to zove? Nećemo o tome. E, dobro.
Dakle, onda si se prvi put susreo sa kamerom, otišao si na tu obuku, tu si naučio neke osnovne stvari. Kako ti se tada činilo kad si se susreo sa tim? Pa, to je Cale, Saša Brajović ili Cale, kako ga zovu. On je nevjerovatan, znači čovjek je toliko ti... više se bavio nekim praktičnim stvarima, kako treba na terenu da se postaviš kad se neka situacija desi. Mm-hmm. Ne znam, ako ti je mračno, ako ti je šta da radiš, gde da postaviš, kako da... Znači, manje smo radili te neke dugmiće tamo na kamerama. To da, je u principu da. Tehnika koja... Stvar koju jednom naučiš. Da, to. Ali više se čovjek, onako, fakultet dramskih umetnosti, što se uči tamo 4 godine ili 5 godina, mm-hmm. on je to nama sabio u nekih mjesec dana. Ali je to jako lepo on nama predstavio. Znači, meni i danas sećam se tačno šta mi je pričao, kako nas je učio, mm-hmm. išli smo i na teren tamo i jednostavno super, to je jedno iskustvo koje... To ti se svidjelo, jel? I verujem da me to iskustvo opredelilo da mm-hmm. tada sam shvatio da hoću sa ovim da se bavim profesionalno. Znači yes. da to je to i nema tu. To je jedna vrsta umetnosti, jel tako? Pa, moja teorija je da je svaki posao umetnost, jedna vrsta umetnosti. Mm-hmm. I ugostiteljstvo je jedna vrsta umetnosti. To je rad sa ljudima, to je taj neki tanani osjećaj koji moraš da imaš. Ne znam, zidar je umetnik. Svako je na neki svoj način umetnik. Tako pa i ovo je neka vrsta umetnosti. Samo što je to, ovdje je ta estetika malo izraženija nego u nekim drugim zanimanjima. Znači, taj estetski mm-hmm. moment je... I jako je bitna intuicija. Ja mislim da je intuicija u ovom poslu najbitnija. U kom smislu? Pa u smislu da sam mnogo puta uhvatio neke trenutke baš zahvaljujući intuiciji, znači ne zato što sam ja bio da. Nešto preterano sad, ne zato što sam hteo to nešto da snimim, nego se jednostavno si osjetio da, ne znam, sećam se jednom sam snimao neki govor i u jednom momentu onako razmišljam, ok, sad ću prekinem, ali nisam. I na kraju se ispostavi da je jako bilo dobro što nisam prekinuo, jer je tada taj govornik rekao nešto što je bilo epohalno. Pa nije epohalno, ali u tom momentu jako bitno. Da. Ali recimo, evo, ne znam zašto nisam prekinuo, a trebao sam, onako, po nekom logičnom razmišljanju, mm-hmm. jeli, sam trebao da prekinem. Dakle, sad je već da ostavio. Ali, ne, onako, ostavio sam i kasnije shvatiš da, eto, to je nešto što ti onako, mm-hmm. ne znam, taj neki intuit, jako je bitno. I snimatelj uvijek je onako korak napred, uvijek jedan korak napred moraš da razmišljaš. Da pretpostaviš možda šta će se desiti. Da, gde će oni skrenuti, ko će, gde, tu, šta, kako, zašto. E sad da ne pričaju samo ljudi, da si ti i kamerman i ostali, da si ti najbolji kamerman, ti si dobio i određene nagrade na nekim festivalima, pa ajde malo pohvali se ljudima, šta si dobio? To je bilo, e sad, stvarno ne mogu setiti da li je 2009. ili 10. 9. Ti si bio sam. Da, 9. Da, 2009. Vitez Press Festival. Mm-hmm. To su te takozvane minijature, da. To je do 10 minuta i do 3 minuta su bile, koliko se sećam. Od 3 do 10. Od 3 do 10, da, forme. I da, dobio sam prvu nagradu za kameru te godine, mm-hmm. od, ne znam, mislim da je 120 radova bilo, pa je onda na 30, pa među tih 30. Ali iz cele stare Jugoslavije mislim da Hrvatska samo nije učestvovala, koliko se sećam. Mislim da i Slovenija, iz Makedonije. Makedonac je baš sedeo s nama posle after party, da, kad je bio. Da, tako da, da, dobio sam tu nagradu i super. Ali nije lažna skromnost. Mislim da je to zasluga. Mi smo tad radili, ti si bio u ekipi, Dragan Čukanović. Dobro, nemoj sad ja. Da. Dobro. Ali bez dobre ekipe ne možeš ti kao individua da dobiješ nagradu. Mm-hmm. To jednostavno mislim da koliko god je ovo neka vrsta individualnog posla, opet i nije. Bez tebe, bez tvoje priče i bez Draganove montaže, teško da bi ti kadrovi koje sam ja pravio došli do izražaja. Tako da, ja mislim da je to, ali stvarno nisam lažno skroman, da. Nego stvarno mislim da je to tajna. Ona procedura, dakle, samo da objasnimo gledalcima, procedura kada se dođe sa snimanja, snimatelj da svoje snimke i onda to montažer montira. Procedura je da snimatelj dođe i traži montažera koji je negde. Koji je negde, tako. Isto gde i kamerman kad ja radim emisiju. Sede zajedno i onda montažeri kažu da tvoje kadrove ne treba montirati. Dakle, malte ne ih praviš tako da se oni mogu pustiti jedan na jedan. A dobro, mislim, stvarno hvala svima njima. A šalim se, nisam rekao. Mislim, yes, ok, yes. Hvala im, ali trudim se. Opet je to deo neke, to smo imali, to je Cale nam objašnjavao mm-hmm. također, da moraš da razmišljaš kao montažer na neki način.
ako ne razmišljaš tako, neće moći da upotrebi te kadrove. Onda se ti trudiš da što manje, onako da u nekom kontinuitetu snimaš, da to ima neku već priču u samom snimanju, naravno, to sve može da ispomera. Ali nekako već se trudim na licu mesta da to, da ti kadrovi imaju neki smisao. I eto, to je tako. E sad, ajde još da spomenemo, pa ćemo posle da pređemo na te stvari koje su mi u glavi. Ne, nego, nedavno si išao sa ekipom sportista, je li tako, na jedno ostrvo da snimate šta? Da, to je u pitanju je Strongman. Tu se jedna ekipa se u Subotici ali okupila koja je angažovana da to radi. Znači tu je ovako u celoj toj priči je moj kolega Mihajlo Popov. On je znači njegov je taj kontakt bio, ali on je napravio taj kontakt i okupio tu jednu ekipu. I bili smo na Gibraltaru, pratili smo, to je Liga šampiona za strongmana, znači najelitnije takmičenje u tom sportu i stvarno onako iskustvo jedno, od organizacije do onako jednostavno. Kakvi su uslovi snimanja, reci mi to? Pa uslovi snimanja su fenomenalni. I si se susreo nekada sa takvim uslovima? Ipak je to za Eurosport, dakle to je... Pa, približno da, susretao sam se, ali... Dobro. Ali ipak je ovo onako, zna se, tu ne priča se mnogo. Jednostavno, to je televizijski šou i dosta se podređuje samoj televizijskoj ekipi. Jednostavno se nekako... Sve se oko njih vrti? Pa oko nas se vrti i prilagođava se nama. Jednostavno, ako Mihajlo kaže stop, ne znam, staje se. Idemo iz početka. Da. Staje se, idemo iz početka, ne znam. Mada se mi naravno trudimo da ne remetiš ti to, jeli? Ali nekad neke okolnosti ovaj se desi... Jer hoće čoveka od 200 kila da prekrije na čuva. Tako da je ovaj, jednostavno, Liga šampiona, jel to govori sve za sebe. To je najelitnije takmičenje u tom sportu, jeli? I takvo je organizacije, takvo je sve oko toga takvo. Da li postoji u tvojoj snimateljskoj karijeri neki kadar na koji si ti onako baš ponosan? Ili više kadrova, na primjer, da se desilo. Kao, na primjer, jedan od onih govora, ali kadar baš neki. Kadar, da, bile... I ne mogu nađem taj kadar, to je problem. Aha. Tu imam taj problem, malo arhivski, ali dosta toga nisam sačuvao. Nikad ne bi ti bio dobar glavni arhivar. Da. Glavni arhivar. Ali, evo, jedan kadar, sećam se, to je bila... Vezano za ovu nesretnu pticu slomljenih krila koju su nedavno, pa je bio taj, ja ne znam sad kako, taj praznik vezan za to, mislim praznik ili... Da, okay. Sećanje na to, da. Ne, ja sam se samo nasmeo zašto su ljudi ukrali 350 kila su podigli, mislim. Ali eto, stvarno je sećam se, bila je sveća upaljena, sunce skoro zašlo, onako na pola je bilo, na horizontu, i kroz sveću, kroz plamen sveće sam, sunce se vidi to... Na kraju, znači, fenomenalan kadar, onako, slučajno sam ga vidio, ne znam, opet slučajno. Da. Se prolazi onako, ajde da probam. I stvarno ispalo, ne znam, nevjerojatno neka boja na licu mesta, bez korekcije, bez... Ali ne mogu ga naći. Ne znam gde je. Nemam pojma gde. Negde se zagubio, a? Dobro, bitno da ti je ostao u sećanju. To je problem televizijskog tog rada, što ide iz dana u dan, ide novi događaj. Sutra dan već praviš 100 novih kadrova. Zaboravlja se brzo. I jednostavno, jako brzo ide i nemaš vremena da uživaš malo u tim stvarima koje si radio. To je možda malo, eto, taj industrijski deo ovog posla. Ili napraviš kadar, montažer ne stavi to. Kaže, a nije mi trebaviš. Budu i toga. Ili stavi pogrešan, napraviš dva, stavi pogrešan. Pozdrav kolegama iz montaža. A, znam da si snimao i Noću groblja, tako to obično zove svi sveti... Da, radio sam to i to je ovako, to je onako, sam si na groblju i tokom noći. Tokom noći i dobro to, mislim sad nisi više tako mali, jeli, pa ti nije, ali ti opet onako ostane ti to negde, verovatno. Da. I stvarno onako, ali ujedno i neki poseban osjećaj. Nije strah, nego imaš neki onako nešto. A je li ima tu neke posebne inspiracije? Tu ima puno sveća, je li tako? Pa ima kako da, tu je poenta je da baš te sveće koje daju taj neki... Pogotovo kad ih ima puno. To stvarno groblje dobije onako neki... Skroz neku drugu dimenziju i ti imaš tu... To obično imaš slobodu, znači odeš tamo i snimaš to. Možda snimaš koliko hoćeš. Šta najviše voliš da snimaš?
Pa, baš takve stvari koje me ne ograničavaju vremenski i koje me ne ograničavaju kvantitetom, da ja moram sad da napravim pola sata. Daj mi ceo dan i nemoj da me ograničeš koliko to treba da traje, to što ću snimati. Nek bude minut, ali hoću da to bude... E, onda imam... To mi onako, tu dobijam onda inspiraciju. Čim dobijam te neke stege sa strane, tipa treba da bude pola sata, moraš do tri da završiš ili u tri imaš, ne znam, već gubiš. Radiš ti dalje i uneseš se u sve to, ali već nije to već tako. E sad, ovo jedno posebno pitanje volio bih da gledaoci čuju. Posebno, brate, pažnju. Da li te nervira kada snimaš i kada ti dolaze tako određeni ljudi i kažeš ti kamerama, a zašto ne snimiš ovo? A što sad misliš o ovome? A zašto ne bi ovo snimio, a ovo ti ne valja? Pa, evo ovako, ima dve vrste tih režisera, kako ih ja zovem, koji neko stvarno dobronamerno hoće i nekom je stvarno nešto bitno, pa bi voleo to da se vidi. A neko to radi čisto iz nekog razloga, eto što on misli da je pametniji od tebe i da on to može bolje, da bi on to bolje radio. Mm-hmm. E sad, kad ti neko, prepoznam uglavnom to, kad je dobronamerna sugestija ili neka molba tipa daj, molim te, snimi mi ovo, ili nemoj da me snimaš ili ne znam šta, to je okej. Okay. Tu je normalno, tu naravno da ono, čak ću reći hvala, ako mi pomognu nečem, ali ako mi neko dođe sa tim pristupom, ne znam, kao pre neki dan, recimo, jedan čovjek na suncu, snimali smo napolje izjavu, sunce, lep dan, on me pita, imaš dovoljno svetla? Kao, mislim, okej, u filmovima postoji taj daylight, onaj, da. Sve to, ali ovdje, naravno, ti... Ali on me pita, ne znam, vidiš da te ne pita dobronamerno, nego eto kao... Da. Ti ne znaš, ja znam. Da. Otprilike. Tako da, iznervira me kad je tog tipa sugestija ili kako to da nazovem. To znači da manje više ti kad odeš na neki teren da snimiš, tamo se koncentrišeš ili tako smisliš u svojoj glavi šta ćeš da radiš i mislim da ti u tom trenutku najbolje znaš šta ćeš da snimiš. Pa to je, zavisi sad, znači, u dogovoru sa novinarom. Jel? Ne mislim samo sa taj teren, dakle, kada si novinar, nego bilo gde da odeš. Pa evo i sama, recimo, svadba isto koje radim. To je trebalo da bude sledeće pitanje. Izvini. Pročitao sam ovdje. Svadba? Da. Svadba je, recimo, isto jedna priča koju ti moraš da izrežiraš na licu mesta. To je onako... Svadba je jedan jako dobar trening, znači nije svadba toliko... Ja ne znam, ljudi to stavljaju stvarno nešto kao da je to tako nekako podcenjivački, onako dosta gledaju kad je snimatelj u pitanju, ne znam. Međutim, svadba je jedna stvar gde ti moraš da si jako brzo i lepo i baš to što sam ti pričao šta volim da radim, znači da nemam te stege. Svadba je sve kontra od toga, a ti moraš da opet da napraviš nekako da to ima neku priču, znači da I uvek nisi snimio neku tetku koja je u nekom trenutku ustala i platila muziku ili snimio starog svata kada je popio neks. Pa nema, ima sad ovako, vidi se da dolazi jedna generacija mladih ljudi koji stupaju u brak, koji su onako pomalo edukovani što se tiče toga. Jednostavno internet ti da mogućnost da ti pogledaš kako neko snima svatbe u svetu, kako... Kako se sad snimaju svadbe? Nema više od 2-3 sata? Pa ima, ali je sve manje toga. Znači, dosta mladih mi onako sat vremena i gledaju da ne bude to više. Tako da po tom pitanju moram da ih pohvalim. Da. Znači, mnogo je bolje, jednostavno, mislim da je upečatljivije, da će biti lepše i to je taj kvalitet, a ne kvantitet. Ne znam, 3-4 sata svadbe, pa... Ne verujem da neko to ne premotava, ne ubrzava. Znači, čisto sumnjam. A to već nije taj doživljaj. Da. Svadba. Daj, molim te, ispričaj, znam da imaš milion dogodovština sa tih svadbi, da se puno toga izdešavalo, da si mnogo toga morao da trpiš dok si bio snimatelj na svadbi. Hajde nam ispričaj neko koje jeste za javnost. Znam da ne možeš sve baš da podeliš. Pa... Misliš kao događaj i svadbe? Da, nešto što ti si... Nešto, da li je nešto lepo, da li je nešto zanimljivo, da li je nešto loše? Pa ne znam, onako, to mi je hit bio kad je jedna mlada došla i rekla mi je onako diskretno. E, aj molim te, nemoj mnogo da me snimaš. Koga ću snimati? Koga snimam? Ako neću tebe, ono. E, to mi je onako jedan od hitova. Da. Onda, ne znam, bila je jedna tetka, to sećam, koja je došla taksijem na svadbu, to je vjerojatno njoj ženi bio onako jedan doživlje. Ja ne znam, vjerojatno se nije mnogo vozila taksijem u životu. I onda je me pitala, jesi snimio kad sam došao taksijem? Nisam, jao, kako, nisi snimio.
Ponovo, idemo ponovo. Da, zove taksi. Petka dolazi. Ja častim taksi, ako je to tako. I ovo je... Tako, mislim... Ima stvarno, svaka svadba je priča za sebe, jednostavno. Svako ima neku svoju viziju kako to treba da izgleda. Ima mladenaca koji ti kažu, raditi svoj posao. Ali ima u svadbi to, nemoj mene da snimaš. Ima, kako da ne. Ima, kako da ne. Ima. Toga stalno, a? Dosta često ima. Skoro na svakoj svadbi imaš toga. Neko, tako, eto, kao nešto, neće snimati. Nisi debit. Da. A kada bi mogao sada da biraš, šta bi snimao? Tipa, sad kada bi ti rekli, evo, snimit ćeš samo to i od toga ćeš da živiš, pošto ne možeš, naravno, moraš da radiš sve i svašta, tako da bi živeo od toga. Šta bi ti volao da snimaš? Pa, recimo neke, ne znam, nešto, neke reportaže po svetu nešto, da pravimo neke. Bili smo tamo ovde, to bih volao, onako, to... Jednostavno... drugačije snimaš i imaš drugačiji pogled na nešto, na neko mesto kad prvi put dođeš. Da, pa kao i kada vidiš, tako isto je. Ja verujem da sam Gradsku kuću najlepše snimio prva 3-4 puta kad sam je snimao. Da. Jednostavno, tad si je video nekako... Sad ovako prolaziš pored nje svaki dan i jednostavno više ne znaš kako da je. Tako da tu, u tim situacijama ti dobijaš tu neku dodatnu plus inspiraciju, jer si prvi put nešto vidiš prvi put i imaš neki drugi pogled na to. I to je ovako... Obično pitaju novinare od koga si sve uzimao izjavu, sa kim si radi intervju. Ti si takođe snimao dosta poznatih ličnosti. Što koncerte, uglavnom si tamo na Bini, oko njihovih nogu se petljaš, a i mnogo njih si snimao tako kada je neko od novinara radio intervju, pa da ne kažemo i kačio bubice za rever. Da. Koga si sve snimao ovako od poznatih? Pa... Osim mene? pa ono skoro sve znači. Što se tiče naše strade i političke scene, skoro sve. Skoro sve znači. Da, ne znam, od Čolića do Bregovića nisam nikad radio, a voleo bih. On mi je ovako jedan baš interesantan lik s kojim bih baš voleo da uradim intervju. A od političara? Od političara svi su, znači od Tadića do Tadić više puta, pa sad, ne znam, Vučić, Nikolić, ko je tu još, Koštunica. Rekli smo poznate samo. Šali se. Tako da, eto, sve znači, sve. Znači, mislim da... A jel sluša kamerman sad dok traje intervju? Jel slušaš šta priča novinar? Zavisi. Nekad slušaš, nekad ne. Ovako u studiju moram da priznam da se često izgubim, jel? Onako, jel to nemaš... Jednostavno, to je taj prostor i vi ste na jednom mestu i nemaš ti tu šta da... E sad, druga je priča na terenu, tu se nešto dešava, ne znam, neko nešto radi, pa... Moraš da se uključiš u priču da bi mogao da ispratiš to. Mislim, trebalo bi. Da, trebalo bi, ja. Ima jedna dogodovština koju ću ja tu da ispričam, a tiče se tebe. Takođe smo jedno snimali ovu moju emisiju i Rade je sedao iza u režiji. Dakle, osim što je snimao, bio je i reditelj, i režiser. I gledao je fudbal, koji je bio nešto glasniji, pa se publika čula ovde. I ja sam pokušao da mu mahnem, da je nešto glasnije. I on sam rekao, okej, idemo na spot, pa sam rekao, radi stih, sve molim te malo fudbal. I ja čujem ono koji je rezultat, koji je napravio faul, koji je minut. I onda je rekao, čuje se, pa izvini. Da. Ali verovatno nije bio zanimljiv gost, jel? Pa ne znam, ne mogu se setim koji je bio gost. Da, to je dosta davno to bilo. Ne mogu se setim koji je bio gost. Uglavnom, da, što se tiče poznatih ličnosti, definitivno mi je naj iskustvo sa Đokovićem, to je... Ej, da, sa njega se. Nismo radili konkretnu intervju samo sa njim, ali smo bili u pres centru, jel? I onda, baš ovaj slučaj kad je seo sa novinarima i bio je sa nama nekih 15 minuta i postavio on kao neka pitanja, nešto. Hteo je on da bude novinar, da vidi kako je to. Neverovatno, znači, momak je to ljudi, nevezano za tenis. Da. Znači, momak je neverovatan. To je ljudi nešto što, jednostavno, kad staneš pored njega, to je, ne znam, to je nešto. On je broj jedan. Iako sad trenutno nije, ali čovek je, to je takva energija jedna, to je, i na treningu njegovom smo bili,
gde ti vidiš da je čovjek toliko siguran u sebe, ali ne prepotentno, nije to prešlo tu granicu, nego je neka zdrava sigurnost u sebe, ne znam kako da nazovem to. Mm-hmm. I to je neka energija koju ti kad, ne znam, mene to, evo priznajem da me jedno tri dana me držalo to, onako, nevjerovatno, momak je nevjerovatan, to je nevjerovatno, dok hoda, u svemu je broj jedan, šta god da uradi, on je broj jedan. Nego dobro, pusti Đoković, ovaj malo pre sam ja spomenuo neke dekolte. Snimao se i Cecu, je li tako, ako se ne vrlo? Ne, to je bila to kad si već, ajde, kad si već navalio. To mi reci. Pa Severinu smo radili u Budvi. Uh-huh. Bio je festival u Budvi. I, pa su se posveđali ko će da stavi bubicu. Ne, bilo je sve okej. Okay. Mislim, ja stavim bubicu, sve je to uh-huh. u redu. I ona žena imala neke dekolte, onako, baš lepe. Uh-huh. I sad, naravno, onako, sebi pupra. Govorim, e sad, okej, okay, ajde sad stavi tu bubicu lepo, tu zakači, idi tamo i snimi to. I, međutim, ono, to je nešto svileno bilo i stalno se bubica okreće, ja pokušavam i to već traje jedno. I sad će se tog njenog pogleda, znači, onako, iz žablje perspektive kad me pogledala, ovo je, ajde, dečko, ono, kao šta. A baš sam, znači, nisam hteo uopšte to, ono, sve vreme sam imao u glavi, ajde sad stavi tu bubicu, idi tamo. Da, pa znao, pa nisi da. Ti takav, gde ćeš to ti. Da. Znači, svila je bila kriva. Da, svila je bila kriva, ali, okej, okay, mislim, nije ona ništa, nije pravila nikakav problem. No. Ali problem bio što je tražila kad sam je taman to, kad se sve tako namestilo. Dobro. Onda je pitala, jel mogu ja u toalet ili... Zahod. Mogu da ti kaže kako je stvarno? Da. Mogu ja ići piškit? Ja sam rekao, ajde, možeš. Joj, okay. Zna ona, zna šta radi. Da. Ovo... Sad, da li je htjela još jednom da ja to radim? Ne, mislim, ne znam. Da, moguće. Izvuci jedno pitanje. Evo, broj 4. Da li se kaješ zbog nečega što si uradio u životu? Pa ima dosta toga. Uh-huh. Ima dosta toga. Ja mislim da svaki čovjek se kaje za nešto. Onaj ko kaže da kao sve bi uradio, ne bi niko uradio isto sve ponovo, ne znam. Ima svako svojih, ne znam, eto to ugostiteljstvo, recimo, to mi totalno nije jasno. Znači, ali nije sad da se kajem da ja sad patim nešto zbog toga, ali jednostavno bi to menjao. I uh-huh. onako kaješ se malo, jel, što si to uradio. I ima još mnogo toga, mnogo, uh-huh. mnogo toga. Znači, ne bi se bavio ugostiteljstvom? Pa da, mislim, u suštini se ja nisam nikad, jesam ja to radio, ali nikad to nisam planirao da mi bude nešto sa čim ću ja stvarno se bavim. Da. To je tako, ja to bio te okolnosti, tako se namestilo, sam ja to tako radio i... Ali... Znaš ti da je Brad Pitt isto konobarisao prema što je postao glumac? Da, u Hollywoodu, Bruce Willis isto. Da, kaže da u Hollywoodu svi ovi glumci, dok ne postaneš poznat, moraš da šljakaš kao konobar da bi zaradio pare. I tek onda malo po malo to dokazuješ, pa ako se pokažeš, možeš da budiš glumac. Pa to je takvo neko zanimanje koje je jednostavno, to je uvek potražnje za tim. I sad čovjek kad dođe stvarno u novu sredinu, kao ja tad u Suboticu, vjerovatno je to tako, ajde. Šta da radiš, to ćeš. Imaš li neke planove sad, šta ćeš da snimaš ili prosto se to iz dana u dan menja, ne znaš ti? Pa, nemam neke, mislim, radim na televiziji, jeli, mm-hmm. Tu se šef snimatelja, to smo zaboravili da kažemo. Dobro. Da. Okej. Okay. Šefe. Da. Znači, nemaš neke specijalne planove sada? Pa ništa, eto, u principu, to je, volim, ja ponekad volim da, u stvari često volim da se stvari, onako da ne utičeš ti, nego da ponekad je bolje pustiti, u stvari često je bolje pustiti da se stvari same nameste, uh-huh. Kao što se desi sama namestila, eto ta, na neki način, strongman što se namestio i neke druge stvari. Treba pustiti malo da se stvari, ti radi svoj posao, kako god, u kojoj god oblasti, odnosno koja god vrsta ili podvrsta posla da je u pitanju, ti uradi to maksimalno, a ostalo već nekako dođe. To sad zvuči ovako kao neka fraza, ali stvarno istina. Stvarno istina. Evo, dakle, sad da ti dokažem da se sve spontano odvija, sutra u pola 11 imam snimanje, tako da možeš dođe. Ne mogu sutra, ali u nedelju idemo. U nedelju. Već u nedelju imaš novo snimanje. Da, ali prilagodio sam se. Ej, Rade, hvala ti, puno što si bio gost, što si sa mojim gledalcima podelio tvoja iskustva sa snima. Ima tu još mnogo iskustva, neke čak i nisu za televiziju, pogotovo što se tiče svadbi, a neke prosto ne možeš da se setiš, ili tako? Tako je. Ako mi ispričaš neke, ja ću ih ispričati, ako van kamera ću ispričati neku narednu emisiju. Da, okej. Okay.
Hvala ti još jednom, gledaj se i u repreznom terminu. Hvala ti. I javi tvojima da gledaju. Ok, hvala. Poštovani gledalci, to je bio Radivoj Paroški, šef snimatelja na Jueko televiziji. Pošto nije dobro namjesto kada ja ću malo se spustim, mi se vidimo sljedeći petak u 20 časova. Prijetno, svako dobro.